Imate problema sa pacovima i Pa pacovi tu ima, pacovi otprilike po 2 kile komad, ko zec, ima i zvinje ljeti, ima i mišovi, ima i svašta. Jeste, međutim, jako je ovdje živjeti teško, jeste, na ovaj kraj, jer vidite kakve kuće su male, đubre, nehigijena, to stvarno jeste. A ste vi zaposleni? Ne, ja sam penzioner. A gde ste radili? Radio sam dobro, ja nisam nigdje radio, ja sam učio školu neku i tako dalje. Pa kako ste penzioner? Pa ja sam penzioner, neki veliki drmr. A zašto je sladak? Što sladak? Jeben ti iruda jarca, ti jeben iruda jarca, ovo cukar. Ljubo, vi ste cukar stavili, kažu. Cukar. Sladak je. Ko je cukar stavi? Cukar. Jeben ti stavi mi cukar. Evo ti sol. Evo sol, Boga. Sol je to. Cukar. Cukar. Jebogam. Jeben iruda jarca. Ej, pa reka sam, zna sam točno da će nešto napraviti, točno sam zna. A vi to piše? Što piše? A što ga unutra ima? A bio otvoren, zatvoren je bio. Zatvoren je bio jebote. No, ma nije vrag da je cukar, čekaj. Mišan je, bogam. Bog me cukar, Ljubo. Cukar je, ozbiljno. Jeba ga, Bog. Ajme. Daje sve na tvoju dušu. Što sada? Pa što šist cukar sad? Ne cukar, isto neke sorta. Cukar preko cukra sol stavljati. Jebam Bog, mate bio zatvoren, otvoren. Bio zatvoren jebate, on šta me zajebate? Pa evo ti ga, kušaj ga, cukar. Kušaj ga ti. Kušaj. Pa se ja kušam. Što ima ovdje? Što ga je Ljubo pakirao, bogati? Šta je? Pa nisam ga pakirao jebote. Ban ti iruda, ja. Sad ga baci, čak. Sulani. Res kome se Čak. ne ide, nek ne idu. Hoće ja klat drugog onda? Pa drugog. Ajde, to ću sad što je? drugog. Res kome se ne ide, Peš nek ne drugoga. idu. Tako je. Sad, sol staviš i gotovo je. Sol na ovo stavi. Da. Kaj pečen? Mila, gospod, ko je ovo radio? Ne zna on ništa, ne zna on komu glavu nosi. Pusti ga, nek da mu njeza. Bože, sačuvaj, to je čudo. Reci onom što Australijom priča, on njih dva su bila. Aj se ovo siti cukar. Je, A vidiš. evo sad. Kao mada, gledaj. Jel se osjeti cukar? Čaj, gledaj. Jeba ga, Bog, otvorili smo ga ovdje. Ovdje smo ga. A paket su doneli. Cukar. Mislimo, to on zna, to je to. Prodala Nin. Jeba, Bog, mate, Nina. Ovdje su otvorili. Nije bio otvoren. Pa cukar. A zato i ne ide što je kad cukar. Ma mleka, sad kad ti mleko. Mleka nije zaslužen živiti na Prisni ga. Gore dan trisko jebate Bog, blešavo ga. To sam meni jebate Bog. Ivan je mleka i cukar, neću to sol. Ajde, ovo se prime. Kad bi vam Radio Televizija Vojvodina dala 30.000 evra, koji biste biznis pokrenuli? Manekenka da budem. Još nešto ovako što biste investirali? Pa, samo to. Samo to. A to će biti na televiziju? Ovo je sad samo ovako anketa. Aha, važi. A na koji program? Radio Televizija Vojvodine.